Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo diferencijalne jednačine metodom koja je razdvoja promenljive. Ovdje imamo u prvom zadatku ovo y', to y' možemo napišemo kao dy kroz dx i to treba da bude jednako y kroz x. Onda možemo ovo unakrsno da izmnožimo, imat ćemo dx dy jednako y dx. I onda želimo da jednačinu podelimo sa x, a ujedno i da podelimo sa y, kako bi svi y došli sa leve strane jednakosti, a svi x-ovi sa desne. Imaćemo x dy kroz xy da je jednako y dx kroz xy. Skratimo ovdje x i x, imaćemo dy kroz y da je jednako ovdje skratimo y dx kroz x. Onda ćemo sad u sljedećem redu to da integralimo. Imaćemo da integral od dy kroz y jednako integral od dx kroz x. Integral od dy kroz y je tablični, to je jednako ln apsolutna vrednost od y. Ovo je također tablični, to je ln apsolutna vrednost od x i plus neka konstanta, ja ću da stavim da je to konstanta c1. Ln apsolutna vrednost od y jednako ln apsolutna vrednost od x plus uzet ćemo neko c1 da nam bude ln od c2, pri čemu će to c2 biti veće ili jednako 0, ali stavit ćemo strogo veće od 0, znači imat ćemo umjesto ovog c1 ln od c2. Drugim rečima, ln apsolutna vrednost od y će biti jednako ln apsolutna vrednost od x puta c2. Ove ln-ove poništimo, apsolutna vrednost od y jednako c2, apsolutna vrednost od x. E sad ako uzmemo neko novo slovo c za konstantu, da može da bude ova c2 ili pozitivan ili negativan broj, da ne mora samo da bude strogo veći od nule, možemo da ukinemo apsolutne vrednosti i dobit ćemo opšte rešenje ove diferencijalne jednačine da je y jednako c puta x. Ajmo sada da rešimo sljedeću diferencijalnu jednačinu. Kod ove diferencijalne jednačine ćemo da podelimo opet sa x y jednačinu i imat ćemo y' da je jednako 1 plus x kosinus x kroz x. I sad ovo možemo napišemo 1 kroz y dy da je jednako, ovo razdvajamo na dva razlomka. Prvi razlomak će biti 1 kroz x, a drugi razlomak će biti x kosinus x kroz x, odnosno, pardon, ovdje sam napisao dy, nije dy nego y', 1 kroz y' jednako 1 kroz x plus, ovdje skratimo x i x, ostaće samo kosinus x, odnosno to je dalje jednako 1 kroz y, y' je zapravo dy kroz dx, da je jednako 1 kroz x plus kosinus x, uzmemo i celu ovu jednačinu, pomnožimo sa dx, dy po y jednako 1 kroz x plus kosinus x dx, sada to integralimo levo i desnu stranu, integral od dy po y jednako integralu od 1 kroz x dx plus integralu od kosinus x dx. Ovo je tablični integral, jednak je ln apsolutna vrednost od y, ovo je također tablični, jednak je ln apsolutna vrednost od x plus integral od kosinus x dx je tablični, jednak je sinus x i plus neka konstanta c, ja ću staviti da je to slovo c1, odnosno ln od y jednako ln apsolutna vrednost od x plus sinus x plus umjesto c1 ćemo pisati neku novu konstantu ln od c2, to c2 će biti veće od nule, dakle plus ln od c2, ln od y, sad sve ove ln-ove prebacujemo da budu sa leve strane, pa će oni biti sa predznakom minus, bit će minus ln x i bit će minus ln od c2 da je jednako sinus x. Sad dalje šta radimo? Ovo pretvaramo ove prirodne logaritme iz ove razlike u količnik, dakle imat ćemo ln gore apsolutna vrednost od y, dole ćemo imati c2 puta apsolutna vrednost od x da je jednako sinus x, onda uzimamo i sve dižemo na e, ovdje se ln gubi, ostaće samo apsolutna vrednost od y, c2x da je jednako e na sinus x, onda uzmemo neku novu konstantu c koja će moći da bude ili pozitivna ili negativna vrednost ovoga, tako da time gubimo ove apsolutne vrednosti, možemo napišemo da je y kroz c
puta x jednako e na sinus x, pomnožimo jednačinu sa cx i dobit ćemo da y jednako c puta x puta e na sinus x i to je opšte rešenje ove naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.